Kako bi se smanjili gubici električne energije i povećala energetska efikasnost, Elektrovojvodina je počela sa izgradnjom trafostanice 110-20 kV. Danas je u pogon puštena 60 u Rimskim Šančevima, u čiju izgradnju je uloženo 1.700.000 evra. Ta trafostanica opremljena je jednim transformatorom snage 31,5 megavolt amper, a kada se izgradi drugi, investicija će iznositi 2,5 miliona evra. Kada uopšte gledamo Elektrovojvodinu, da sigurno za jedno deseta godina budemo potpuno na 20 kV mreži. Za to su nam potrebne ovakve trafostanice i ono što jeste, mi u planu imamo, znači u narednih 3 do 5 godina, zavisno od financijskih sredstava, još 5 ovakvih trafostanica treba da bude otvoreno u Vojvodini. Otvaranje ovog objekta će obezbediti da nam severni deo grada bude snabdeven kvalitetnije energijom. Novi Sad je grad koji je duplirao broj stanovnika u zadnjih 15 godina. Naš razvoj nije pratio razvoj infrastrukture i to se sada radi. Dakle, bolje snabdevanje energijom građana, bolje snabdevanje energijom privrede. U narednih 5 do 7 godina Elektroprivreda Srbije imaće ozbiljne investicije, kazao je ministar energetike Petar Škundrić. Samo u elektromrežama Srbije biće investirano u narednih 5 godina preko 400 miliona evra. Rekao sam već da će u zahvatima na kapitalnom remontu biti uloženo oko 4 milijarde evra, a u izgradnji novih proizvodnih kapaciteta oko 5 milijardi evra. Ovde nisu uračunate kapitalne investicije u kapacitete na bazi obnovljivih izvora energije. Inače, puštanjem u pogon trafostanice 110-20 kV u Rimskim Šančevima obezbeđuje se veća pouzdanost i sigurnost u snabdevanju strujom, kao i kvalitetan napon za sve postojeće i nove kupce električne energije. Taj poduhvat znači još jedan korak ka cilju da kompletna gradska mreža bude na ujednačenom naponskom nivou.